Aki sunce, za sve ljude koji žele da upoznaju svoju životnu radost i da im problemi postanu izazov. Pozitivna energija i misli. Pustite da u prozore vaše duše uđe pozitivna energija. Osnovno pitanje je kako ćemo očuvati tu teško stečenu vlastitu pozitivnu energiju. Vi to možete. Sijajte kao sunce. Upućujte ljudima osmeh, jer oni će to znati da cene. Dajte ljudima važnost. Osjećajte se posebno, jer vi to zaista i jeste. Sreća postoji. Sreća je kada ono što mislite, ono što govorite i ono što radite živi u harmoniji. Nikada nemojte prestati da se nadate. Ko želi razveseliti ljude, mora u sebi imati i radost. Ko želi u svetu nositi toplinu, mora u sebi nositi vatru. Ko želi pomoći ljudima, mora biti ispunjen ljubavlju. Ko želi stvarati mir na zemlji, mora naći mir u srcu. Za sve ljude koji žele da upoznaju svoju životnu radost i da im problemi postanu izazov, Aki sunce.